Dejan Damjanović, bivši reprezentativac Crne Gore, inače, kaže mi moj kolega ovde, jedna zvezda na određeni... Gde si rekao da je bio? U Koreji. U Koreji, velika zvezda. Na Wikipediji piše najbolji futbaler Korejske lige svih vremena. Wow! Jel imamo i takvih? Imamo i takvih, dobro. Dobro, ja hoću. Čekaj, da prestim. Gospodin Okuko, Dragan Okuko, inače futbaler i trener. 2006. bitno za vas kada je reprezentativna scena u pitanju, o tome ćemo pričati posle. I izvoli sad. Kažem, čovjek je rođen u Mostaru, u Hercegovini, a nadimak mu je Boske. To je ono što je najzanimljivije. Teško je bilo promeniti to. Teško je bilo objasniti ljudima šta je Bosna, a šta je Hercegovina. A ne voli Hercegovci da ih zovu Bosanca. Čekaj, tebe više ni ne predstavljam. Toliko si ovde danas u emisijama da u stvari Željko Vučković. Danas radim ovde, da. E, rekao si mi da si jedo došao. Jelite da kažemo našim gledocima kad smo već tu. Ovo je slika sa Pančevca. Kamion se zaglavio još pre nekih sat i po dva. Evo, pomeraju ga sad, evo, baš trenutno u live-u vidimo kamion stoji. Ne možemo ni da se pomeri. To smo mi uključili kamer i oni zbog nas sad pomeraju. E, odlično. Mogli su ga jedno pola sata ranije, ali dobro. E, ajde da pričamo što se sinoć desilo. Kažu, istorijski trenutak za Srbiju, a ja hoću da uvedem i zbog tebe ono što je rekao naš kapitan. Bilo bi mi i lepše da nismo igrali sa našom braćom i da ta prelomna utakmica nije trebala da bude između Srbije i Crne Gore. Pa dobro. Mislim, sad kada, ako prošlo je, Srbija je pokazala da je u ovom trenutku bolji tim, bolja reprezentacija i zasluženo su pobedili tu utakmicu, ali moram da kažem da pokazali smo se onako baš lepom svetlu. Mm-hmm. Dobra utakmica, dobro smo izgledali, individualni kvalitet ponovo je odlučio, tako da drago mi je da je generalno sve prošlo kako treba. Bilo je tu par, pred kraj utakmice malo par tih nemilih scena i malo nekih dešavanja, ali generalno... Čudno je bilo da ih nije bilo, pa čak i na ovoj relaciji. Ali je bilo kratko, nije bilo strašno i da je to prevaziđeno. To su samo pojedinci, nećemo komentarišemo. Bitno je da svi ostali to gledaju, što je rekao i Tadić, braća, i to nećemo da komentarišemo. Bitno je da su himne prošle kako treba, da je posle bio aplauz, da je sve bilo kako treba i čekat ćemo sledeću priliku. To bih pozdravio. Ja sam se plašao. Željko, slobodno preuzmi reč. Ali bilo bi mi krivo da na himne bilo ko reagovao drugačije. Nije. Ovo nam je već četvrta utakmica. Da, u Ligi nacija i u kvalifikacijama. Srbija je dobila sve četiri. I ovo je čak i najubedljivija pobjeda. 3-1. I na svakoj utakmici je onako bilo skroz dobro, skroz prijateljski. Čak na onoj prvoj u Podgorici, kad je Srbija dobila 2-0, nekako se, to je bilo 2018. 2019. Nekako smo se osjećali svi čudno, skoro pa neprijatno, ono kao igraš protiv Crne Gore sa ljudima sa kojima si dojuče delio tu reprezentaciju, pa Mijo Radulović je tu godinama bio u stručnom štabu selektor Crne Gore. To je prosto, ali i najbolji prijatelji odu na termin pa igraju fudbal. Tako da, u fudbalu je to sve onako lepo. Sam igrao sam nekad. Zašto se ovdje potencira individualno, na nivou individualnog ova utakmica je bila dobra? Šta je tu što mi sad običite? Prvo da bi se složio da je ovo neka istorijska pobjeda, istorijska utakmica. Dobro, Srbija, posle ne znam koliko godina... Iako nas ona vodi na evropsko prvenstvo posle 24 godine. Zato je istorijska. Desilo se nešto što je sasvim normalno, sasvim očekivano, da reprezentacija Srbije koja ima neverovatan individualni kvalitet pobjedi jednu Crnu Goru koja je po meni dala jedan maksimum koji može sa ovim timom i protiv ovakve Srbije. Kvalitet koji Srbija ima u odnosu na Crnu Goru je nemerljiv, vrednost neka Crne Gore, sve zajedno igrača, 50 miliona evra, a vrednost reprezentacije Srbije je preko 300 miliona evra. Ja čak kažem, mi smo i daleko bolja ekipa nego što je individualno daleko bolja nego Mađarska. Jedino što je bilo opterećenje za Srbiju je jedan moment u kome je igrala utakmicu. Ne vrednost Crne Gore ili vrednost Srbije. Jedan moment u kome je igrala, da posle svjetskog prvenstva u Kataru je nekako javnost izgubila fokus, izgubila poverenje u naš fudbal, našu reprezentaciju. I to je taj moment koji je bio opterećujući za Srbiju i jedan pritisak da jednostavno moraš dobiti. Iako svi kažu, svi danas igraju fudbal, rezultati, na kvalitet uvek pobeđuje. Mi smo imali taj individualni kvalitet. U Podgorici je to bio Vlahović, juče je to bio Tadić, Mitrović, tako da
ne bi se složio da je istorijska, veoma značajna pobjeda u ovakvoj grupi u kojoj smo igrali sve osim da se plasiramo na evropsko prvenstvo. Bila bi što za mene jedna taj glamurozan naziv istorijska, kako nas je ta utakmica odvela na evropsku scenu. Pustite nas malo da uživamo hoće drugo da pitam. I eto sa ti milioni i prati me u skrači. Su bitni, ali znate šta, kada ide taj kontranapad pa dođe gospodin Jovetić i onako ugrazi naš gol, nikakvi milioni ne mogu da se stave na protiv tas. Tu je, fudbal je situacija u kojoj može da bude i jedno i drugo, bez obzira na vrednost igrača, 300 miliona, 50 miliona. Za Jovetića su dati tokom njegove karijere milioni, tako da je od njega to bilo očekivano, on je opravdao svaki od svojih miliona, kao što je Sergej onom petom opravdao svaki milion, odnosno rejting koji ima za te milione. Mitrović prvi gol. Mitrović. To je individualni kvalitet. Individualni to je nešto kad igraš 11 na 11 i svi stoje dobro na terenu i nemaš prostora. Da. I onda taj jedan igrač koji ima to nešto drugačije od ostalih, nešto uradi što je neočekivano. Drugačije od ostalih. To je taj individualni kvalitet. To je uradio Vlahović da je nama dao go u trku petom u malu mrežu. To ne može svako. To sad pričamo mi koji igramo futbal i koji smo igrali, tačnije, igrali. To ne može svako. Zato ti njega platiš mnogo više nego... Nedostaje se već Vlahović. Kažu neki da rezultatski nije trebao, ali da je u nekim segmentima igre nedostaja. Pa generalno, reprezentacija Srbije ima još uvek 4-5 pojedinaca koji to mogu da urade u svakom trenutku, tako da... To je ta razlika između Srbije i Crne Gore. Da. Juče je baš rečeno kao, ali kada je ušla ta klupa, onda je Srbija dobila i novi zalet u utakmici i dobila je novu energiju. Često nam se činilo da kada je bilo ovo svjetsko prvenstvo nismo imali više na toj klupi ljudi koji bi mogli da uleti i donese ovu energiju. Koliko je baš ovde taj sad segment od prvog, a činilo se da su uneli potpuno novu energiju? Da imamo na klupi Sergeja Milinkovića Savića, da imamo na klupi Tadića, da imamo Kočića na klupi koji mogu ući ako bude ovako kao što je bilo prvo poluvrijeme, koje moramo reći iskreni biti da smo odigrali dosta slabo. Crna Gora bila neku ruku bolji protivnik, ali kad imaš takve igrače na klupi koji uđu i promijenje tok, to je ovo što je Boske rekao. Svi Crnogorci dobro stoje, svi se vratili za lopte, ali imaš Sergeja Milinkovića Savića koji napravi to što napravi, zato vredi 70 miliona. Da li će to napraviti na ovoj utakmici ili možda u Njemačkoj, na evropskom prvenstvu, kada će onda vrediti još više, ali on to napravi. Mitrović koji prvi gol dadne nevjerovatno, Vanjsko udarac. Moram da pitam iz konteksta igra, a dobro, iz konteksta oba igrača, rekao si ovako, i ja, mislim, svi koji smo gledali, znaš, ta spoljna i taj prolaz lopte do gole potpuno neverovatno. Sve je drugo blokirano, osim taj udarac. Da. I to verovatno 9 od 10 momaka u tom trenutku ne bi mu palo na pamet to da uradi, nego bi probao da dribla ili ko zna neku totalno šestu neku ideju bi imao on čovjek pomjera udara spoljno. Što je sam bio među trojicom igrača. Pa to, nema. Kaže, Zveži je takozvana kifla. Ne znam kako vi u režiji to zovete, ali dobro. To je kontra kifla. Kontra kifla. Ali svaka mu čast to nema šta, moramo da kažemo da je... Ili ima neke primedbe, evo ti možeš za našu reprezentaciju, kad pričamo o tom prvom polovremenu, i to je ono nešto što nas ovde Željko, kada smo gledali i svjetsko prvenstvo i tako dalje, kad ide, kad neće, ne ide. Što sam pametno rekao, ali dobro. Ali gledaj, bilo je sporo, nekako ta lopta je toliko teško i toliko sporo išla skoro do pred go crnogorske reprezentacije, se nekad činilo da ta utakmica je malo i dosadna i da nema inicijative, nema iznalaženja rešenja kako što pre do gola i kako što više udaraca na go, mada ih je bilo u prvom polovremenu Krstić, je li tako? Ne. Imao je Živković, samo je Živković. Nije nam balansirana ekipa, dakle imamo ogromnu razliku u kvalitetu napred i u kvalitetu pozadje. Super su nam ti štoperi i to, ali ipak je razlika u kvalitetu u odnosu na napad. Potencijal, taj arsenal o kojem je Pixi govorio, napadački arsenal. To je ta scena poslije tog promašenja. Znači on je isto zaista tu radio sve, dobio je sjajnu loptu i gađao je, šutno je, ovoliko mu je nedostajalo da bude 2-0 i to bi već bilo
gotovo. Da. I onda hop, kontra, 1-1 i to sve ode u drugu priču. Zato je fudbal i zanimljiv. Ali nije realno očekivati protiv Crne Gore koja opet ima jedan kvalitet. Lepo su se složili, što Boske kaže, stajali, branili, pa i Mitru su izašli, da, trojica u blok, ozbiljni su to štoperi, Savić i Tomašević. Pa čak i ona odbrana kod, na 2-1 da Sergej nije uradio tu petu koja je zaista rešila, po mom mišljenju. Jer da smo ušli u 80. minut 1-1, to bi već bilo. Svaki minut koliko je ostajalo 1-1 duže je više odgovaralo Crnoj Gori, jer bi naši su sve više ulazili u nervozu i publika je ulazila u nervozu. Da. Igrači su dobili zvižduke na kraju prvog poluvremena. Ali moram nešto tebe da pitam, to je moja. Ja mislim da je čak i publika, kada je napravila te nemiri sa crnogorske strane, nekako unervozila crnogorsku reprezentaciju. Taj gol se upravo desio drugi i treći u tom periodu između toga što se dešavalo. Meni se tako činilo. Tako da mislim da je publika tu nije dala podršku svoje reprezentacije, nego je možda čak je i omela da se fokusiraju na igru. Pa da, i tako ispalo zato što se sve to desilo u 5 minuta. Mm-hmm. Drugi gol, ovo što je te male nemile scene što su bile na tribinama, i dok se to dešavalo, odmah je pao treći gol. To je sve bilo u 5 minuta, ispalo je tako, ali generalno podrška je bila dobra. Da, da. I ljudi su došli ovdje da navijaju i da podrže, i naravno mi smo svi očekivali čudo, to je, nije lako da se dešava često. Posle prvog poluvremena moram da priznam da sam ja pomislio da možda imamo šanse. Evo, moram da budem iskren. Izgledali smo bolje od Srbije prvog poluvremena. Kako izgledala Srbija? Izgledali smo bolje. Izgledali smo kompaktnije, opasnije kad pređemo na njihovu polovinu. Da, ti kontranapadi su bili jako brzi, ubojici. Na kontru, kad ušli za leđa. Imali smo čak i dve situacije gdje ne gurnemo loptu na vreme, čak i u prvom i u drugom poluvremenu. Bili smo sve išlo kako treba, ali to je to. Jutros kod Jovane je bio gost Rade. I njegova primjedba je bila na prvo poluvreme i upravo taj deo sa Jovetićem, da je to manjkavost srpske reprezentacije, nepostojanost ideje gde se najveći problem kod tog Jovetićevog gola. Kontra je odrađena sjajno, to nije nikakav problem, ali je nije nam bilo štopera. Tadić ga je pratio. Znači Tadić je morao da ga brani, što je neverovatno. Pritom, ono što smo i jutros pričali i inače ponavljam, mi primamo iste golove već jedno 5-6 godina. Od mundijala u Rusiji pa do sinoć, naši golovi su svi kao preslikani. Kako? Pa otprilike mi smo svi gore, desi se greška, kao sinoć pogrešan pas i odjednom ide kontra, ogromne rupe na terenu su u prostoru. Znači, od onog gola koji su nam dali Švajcarci u Kaliningradu, preko svih golova u Kataru, do gola u Budimpešti, do ovog gola sinoć. I gol u Budimpešti koji je Srbija primila, i ovaj gol sinoć je potpuno isti. Pogrešan pas, kontra, sa desne strane ubacivanje i čovjek je sam. Tako da, prosto nevjerojatno da stalno na istu grešku. Na sreću, imamo taj napadački potencijal, kvalitet individualni koji je rešio taj meč. Stalno govorite kvalitet individualni, a onda igrači dođu posle utakmice i kažu atmosfera je toliko dobra u reprezentaciji i da u stvari ono zašto je bilo, ja ne znam, Mitrovića sam čuo sam, ali bukvalno svako ko je dao izjavu kaže ovo je proizvod jedne fantastične atmosfere u reprezentaciji i naše kolektivne želje da idemo dalje, a opet se rukovodimo time, individualna zasluga. Gledamo, mi moramo ovako reći iskreno, od Katara da se nešto izgubilo u ekipi. Mm-hmm. Atmosfera u ekipi pravi dobar rezultat. Dobro. Mi ga u Kataru nismo imali. Mm-hmm. I odmah se to zaljulja. Ovdje sve ove kvalifikacije u koje smo odigrali, mi ni jednu utakmicu nismo čitavo odigrali dobro. Mm-hmm. Na nivou recimo Portugalije ili Ligi Nacija što smo igrali ni jednu utakmicu. Znači da tu nešto ima, da nije dobro ukomponovana ova ekipa, balans, odbrana, navala, da lako golove primamo, a da smo bili u jednoj grupi faktički... U jednoj grupi smo bili gdje, već sam rekao, gdje
da smo birali grupu, žrebali mi svi zajedno ovdje, ne bi je bolju izažrebali za evropsko prvenstvo. Znači, sad imamo jednu situaciju da ćemo otići na evropsko prvenstvo i da ima dosta vremena da se taj balans ispravi, da se ukomponuje, da ekipa bude daleko čvršća. Nama je lako napravi šansu, nema veze je li to kontra, je li to udarac. Lako nam protivnici koji su objektivno slabiji od nas napravi šansu i lako nam daju gol. Znači, morat će Pixi da radi na tome, da napravi jedan balans, da konačno će imati vremena. Na čemu biste vi radili prvo? Pa mislim da ne treba puno pametovati. Pixi je veliki igrač bio, dokazuje se kao trener, prvi će trener biti. Ja znam na čemu bi ja radio za ove situacije, nisam igrao fudbal. Iz vašeg iskustva, na čemu biste vi radili? 7 miliona selektora imaju, svi bolje znaju stručnjaka, ali mislim da je Pixi inteligentan i kao fudbaler i kao selektor. Ovo je politički. Ne. Da će napraviti jedan balans i da će poraditi. Bojim se da je naša reprezentacija i naša igra na neki način pročitana. Mm-hmm. Od Katara na ovamo. Mm-hmm. Da je pročitana i da Pixi, ako mu ja mogu nešto savjetovati kao trener, da poradi na tome da nešto izmijeni. Da li je to formacija, da li je igrači koji igraju u jednom sistemu ili drugom, da jednostavno mora na tome poraditi, da nas ne lako ne čitaju protivnici. U nas smo, dobro je kolega primijetio, primili smo 5-6 golova na kontru, kad mi imamo prekid. Mm-hmm. Znači, mora se raditi na tome da ne pametujemo, ali da vidi da to nešto ima. Ovo su bili protivnici koji su bili, ali u Njemačkoj nas čekaju daleko lakši i teži protivnici. Tako da to neće, ako gubiš 1-0, 1-1 ili 2-1, da ćeš to da lako okreneš. To nema šanse u Njemačkoj. Dene? Pa, drugo ću pitanje, neću to. Šef, drugo ću pitanje. Reci mi sad da svi razmišljamo o toj utakmici koja dovoljno je da izvučemo jedan. Ne, to bez brige, to smo. Kažu, možda, bez brige. Možda čak neće ni to biti potrebno. Da bi nama bio potreban bod protiv Bugarske, Crna Gora mora pobedi Litvaniju. To, pa, upravo i sam da pobedi da u Mađarsku. Dobit ćemo i Litvaniju, ne brinite. To ti je završeno. Dobro, ali ćemo i mi dobiti Bugarsku. Naravno, tako da tu nema nikakve... To je nešto što smo mi pričali, što ja gledam kao bivši igrač. Mislim, mi znam i Pixija Stojkovića, ovako znamo se još iz Kine i iz Azije, tačnije. To je Crna Gora analizirala i pretpostavljam mnogo reprezentacija i to već vuče se od svjetskog prvenstva, kao što je rekao šef. Srbija igra isto. Kad igra, kad vodi, kad gubi, kad igra kvalifikacije, kad igra prijateljsku, kad igra svjetsko, kad igra evropsko, ako se nešto ne promeni. Stalno stoji mnogo visoko. I to je normalno protiv ekipa koji imaju brz napad, brz kontranapad. To je teško. Nije uvijek loša odbrana, nego visoko stojiš. Mm-hmm. Stojiš na 45 metara od gola i juri se štoper sa krilom ili štoper sa špicem. Mm-hmm. Obično je uvijek brži napadač nego odbranbeni. Tako da dosta puta i odbrana stoji na, što se kaže, na streljani. Mm-hmm. Na 40 metara jure brže igrače, tako da neću njih da krivim, iako sam napadač i znam kako je njima. Vrlo predvidljivo igraju, zato i Crna Gora imala šansi, zato i Mađarska koja objektivno po meni prosječna reprezentacija, čak mislim da mi smo igrali protiv njih, iskreno nisu nam vidjeli gol na utakmici u Podgorici. To je vrlo predvidljivo, igraju Srbija. I to je, mislim, znam i Pixi kako razmišlja, on voli lepo da igra. Mm-hmm. Voli da se igra, voli da bude dosta šansi, dosta situacija, dosta golova i bio je nevjerovatan igrač. Mm-hmm. Tako da to razumem, ali protiv ozbiljnih ekipa malo to teže ide ako malo se ne obrati pažnja i na te neke detalje. Mi smo prihvatili Pixija kad je došao njegovu ideju. I navijači i mediji, svi su prihvatili njegovu ideju kao što je bio igrač. Tako je on igrao u Kini, mi smo nekoliko utakmica igrali jedni protiv drugih u Kini. Da. Tako je igrao i mi smo prihvatili tu ideju. Napadački fudbal i ajmo svi u napad, onaj naš čuveni slogan na tribini. Mi smo to prihvatili. Ali onda smo vidjeli i običan navijač. Jer svaki običan navijač 90% razmišlja ovako kao što mi razmišljamo. Ne možeš prevariti navijača. I oni zviždivci, jer navijač razumije fudbal. Znači, prihvatili smo tu ideju. E sad, Pixi mora da izvuče pouke. To je bilo aktualno za 2-3 godine. Sve se menja, svijet ide naprijed. I fudbal ide naprijed. Moramo se korigovati, mora se i on korigovati. Naći neki balans da nije sve u napadu. Da kad imaš 1-0, 2-0,
probamo, dajemo Capela, dajemo Ancelotija, dajemo Mourinho, dajemo zatvorimo neku... Ili imamo taj kapacitet u igračima u odbrani da budu, ja mislim, da budu te klase kao što su ovi koji su u napadu i da na taj način nekako... Ja mislim da nemamo kapacitet kao u napadu, ali da imamo kapacitet da ne primimo 4 gola protiv Mađarske, da ne primimo ovaj gol, da imamo taj kapacitet i da treba raditi, tražiti rješenja. Mislim da je tu Pixi ima dosta vremena do juna i kroz Ligu nacija da to izbalansira i mislim da konačno ova generacija koja je sazrela, tu su dosta igrača koji su bili prvaci Evrope, prvaci sveta, 5-6, i da je ovo neka zadnja šansa, ovo evropsko prvenstvo i kvalifikacije za svjetsko prvenstvo u Americi. Onda ta generacija odlazi. I da ovo ne samo ovih prvih 11, da ovdje ima jedno 20 igrača koji mogu ispuniti sve ove zahtjeve što mi sad ajde pametujemo, pričamo, što je publika misli. Mi se sad samo sladimo rezultat. Rezultat. I to je ono što više volim nego da kritikujemo kada treba. Samo je važno da smo konačno na tom euro. Od 2000-te nismo bili, Pixi je igrao na tom euro. To ja radim ovaj posao i prolazi i svake godine kad je euro nervoza zato što nismo tamo. Bolje da se nerviramo, a tamo smo. Da, ja sam 100%. Ja sam apsolutno za to. Pa čak i ako... Posebno u Evropi. Da, ali evo da pitam vas, kada je situacija ovakva i kada duže vremena imamo to stanje koje imamo po principu strategije i načine na koje igramo, koliko brzo može da se, mogu da se isprave primete, a onda nekako i usklade ideje sa ciljem da popravimo igru reprezentacije, pa i u tom delu odbrane. Pa dobro, evo ja opet govorim kao bivši fudbaler, pa svi igraju top 5 liga, top 5 klubova i svi imaju preko 200 utakmica u nogama za reprezentaciju, svi 50+. Sigurno njima neće biti teško ako im kaže stani za lopte. Tako da sigurno 95% igrača može to da uradi, pogotovo da kažu malo ajde se žrtvujemo i za ekipu, malo će trčati više bez lopte da bi to funkcionisalo, pogotovo ako se vodi, tako da to sigurno može, samo treba da se primeni. Samo da se primeni. Moram također pitan kao normalan gledalac, sudija, ja imam utisak da je bio na visini zadatka, čak mislim, sad to nisam siguran. Jedan od najboljih svetskih sudija. E, dobro, eto viš nisam znao, a stvarno nisam znao. Sve sudio je. Ali primetio sam kako... Kad ne spominje se sudija po svetu. Znam si, imaš 90 minuta i kao očekivali su, ne znam kakvu tenziju, čovjeka ne spominje niko. Da, da. Nikoga nije primetio. To je najbolji sudio. Sudio je finale Ligi šampiona, finale svetskog prvenstva. Ne, ali pušta akciju, čak i kada se desi da se završi, a onda posle reaguje na problem koji je bio i meni to nekako... Taj način je bio nekako da relaksira i te... Iako je bilo nekih uzavrelih odnosa, a nije ih bilo na terenu, hvala Bogu. I to sam teo da kažem, početak utakmice, jedan duel tamo baš na desnoj strani, bio sam na stadionu naravno, Marušić, Lukić, i frka ono, posto toga zagrle se, izljube se na sred utakmice. Da, da. Mnogo bilo lepo za vidjeti. I kad ono krene utakmice, poslije tog prvog nekog konflikta gdje ti očekuješ neki problem, oni se zagrle, izljube, sudija kaže to je to, danas sam lagan, samo da nešto slučajno se ne desi nenormalno. I utakmica se završila da niko sudiju nije spomenuo. Ne može da bude problema sa Crnom Gorom, nikako. Hvala Bogu, naravno. To je moje mišljenje, ni na terenu, ni u fudbalskom, ni generalno uopšte. Više može problema bude na tribinama, nego među igračima koji se znaju, koji igraju kod Ilike. Ali bilo minimalno problema, tako da njima nećemo da izbavljamo. Nećemo ušte. A dajte da vas pitam, koja je najidealnija varijanta i po pitanju Šešira i po pitanju onoga gde ćemo biti i po pitanju želja? Šta bi bilo najbolje? Sad bi na Džaja i Pixi izjava što vidimo, zamerili što govorimo o Šeširima, a nismo još uzeli taj bod. I ja verujem ovo što je rekao i kolega, na nama neće ni trebati bod. Dobro, pustite sad, sad igramo za emisiju. Sad igramo za emisiju. Pixi je rekao i sinoć je rekao, neće me Bugari zaustaviti, odveo sam vas, ne brinite. Tu se ne dovodi u pitanje. Kao što smo u najavi ovog meča, i Pixi i mi, znači, mi nismo izgovarali, trebalo bi da pobedimo Crnu Goru. Ne. Govorili smo, pobedit ćemo. I pobedili smo. I otići ćemo na Euro. Sigurno da se i Crnogorci mislili u nekom trenutku možda imamo dovoljno šanse, možda i napravimo neki napad. Ne možeš i oduzeti pravo na nadu da kad igraš izlaziš na terenu. Tu Srbija ima Barašku za Ligu nacije. Jeste. Mogla je Srbija tu da ode, svakako će svakako otići na Euro. Tri ekipe iz naše grupe da odu. Mogli smo, nismo morali baš tu da zapinjemo, ali dobro. Da i Crnogorci normalno naprave nešto i da budu u nekoj konkurenciji, ali realnost je sasvim drugačija. Šta bi bilo lepo s kim da budemo u grupi?
ne znamo još ko će se plasirati, ali da, da, i Hrvati vise i možda je bilo interesantno da zajedno budemo u grupi, ako je moguće. Pa projekcija je trenutno da smo treći šešir i mi i oni, to je, da, da, to je trenutna projekcija, tako da ako nama... mene pitate, bolje da s Hrvatima se sretnemo u nekoj osmini finala ili tako nešto, što kasnije to bolje. Ja bih uvijek da igram sa Italijom, koja M je lepo igrati. Italija još nije prošla. Još nije prošla, ali u polako, projekciji... Polako, Italija ima još. Jeste. Ima još da guli. Ona uspjela sebe da prošli put ne odvede na svjetsko, je li tako? Pa nisu. Tako da oni imaju isto, oni su kiksare postali, tako da sačkaćemo za njih. Ja bih, ako može, da se izbjegne Francuska, koja je zbog... Čekaj, ti bi i Hrvatsku i Francusku. Ne, ne bih, ne, ne, ne. Ja bih i Englesku i Njemačku. Ne. Ako mora jedna od tih najjačih, onda neka bude Njemačka. Ne bi ja volio da budemo Njemačka. Dobili su novog selektora. Dragane, vi ako ja mora... Ja bi volio neki ovi istočne zemlje da upadnemo u neku grupu gdje ima 2-3 iz istočnih zemalja. Je li to Češka ako prođe, Ukrajina, koja još može Poljska. Tamo da prođe, Rumunija može Rumunija, da prođe, ne. Poljska kroz baraž. Ja bih volio da nekog od tih dobijemo, ali da izbjegnemo mi ove... A dobro, to je drugi ili četvrti šešir. To prvi šešir, Englezi su sasvim okej. Okay. Englezi su sasvim okej. Okay. Ljudi, hvala vam puno za danas. Hvala vama na pozivu. Mi toliko znamo i možemo u analizi utakmica. Zvali smo nas pre svega da proslavimo ovaj rezultat. Utakmica nije istorijska, ono je kakva je bila, ali nas dovodi u istorijsku poziciju da igramo opet u Evropi. Buske ne može slaviti, on se još nama. Ja ne slavim. Mi ćemo da slavimo. A ja ću da vam pustim još jednom. Dajte mi, molim vas, ovog našeg selektora, šta kaže on? Šta kaže, molim vas, dajte mi, ali u izlazu mi dajte ovdje da kaže. Režija. Je se čujemo? Ko može piksi. Ajde, ajde, dajte mi. Kako su ga zoomira sad u ovom trenutku kadar. Evo, sad će. Mister. Može se desiti da idem za Miami jedno 10 dana. I nema ja padne napad da me zovete. Hvala svima. Ajde, čao. Prijetno. Volimo Dragana Stojkovića Pixija. Ne, ali mi zaista svi volimo Pixija i mi imamo bezgranično povjerenje u njega i sa pravom tako. Da. Ja u svakom slučaju sve čestitke. Apsolutno. Sve čestitke. Ja, idemo na kratke reklame. Idemo na kratke reklame, poslije ćemo mi ovdje da pevam u studiju. Pa mi kad slavimo, mi slavimo 3 dana. Dobro. Dajte mi reklame.